radili da dosta stvari u Srbiji mogu da budu na evropskom nivou. Tu je sledeći kriterijum. Da može se pogreši u tome kakav je ko igrač. Čak i u onome težem delu još lakše kakav će igrač biti. Ali da ne sme da se pogreši u tome kakav je čovjek.